sam tebe Dragana, da me varaš nisam znao, da sam znao da si takva, ne bih ti ocu pare dao. Da sam znao da si takva, ne bih Mišu banke dao. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam ocu dao tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da vi slome. Hoće da ti bude žao, kada sam mu ih pozajmio, rekao je odmah vraćam. Odat prođe 2-3 mjeseca, da je ovo loš sada shvaćam. Odat prođe 2-3 mjeseca, zato ti se ja obraćam. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam ocu dao tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da izvome. Pa će da ti bude žao. Alo, je li Mišo doma? Ne, je? A kad će mi doma, brate? Oli mu reći da se kad zva? Aj kad te molim, to mu reći da mi se javi. Kada bi mi barem vratio moje sredstvo iz tri rate, ne bi više ja dolazio da maltretiram se. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam ocu dao tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da mi slome. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam dao ocu tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da mi slome. Oj, la, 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 la. Vrati mene moje pare. Alo, da li je Mišo doma, brate? Može mu reći samo da se ga zva, da mi je treba da... Aj, dobro, dobro. Da se vrati da mi pare služi nišon. Ajde, brš, ajde, dobro, vidjet ćeš. Jedino ja s tebe, mene ti su policiju radi. Samo se ne moš čudit kad se što desi. Dođeš da ti ne liš. Ne možete da se čudite slučajno. Ako izduši guvan auto ili nešto slučajno. Samo to da ti reče. Ajde, mrš.